tehnologija. Zabava. SupremeNexus.com. Dobrodošli u Clash Royale, našu omiljenu igru. Clash Royale je dobio veliki update, razne izmene i napokon su popravili ove Royal dropove i dele ih preko 30 za prvi dan u Clash Royale, tako da sam ja odlučio sve da otvorim odjednom. Dobio sam poruke, ja uđi u Clash Royale, ja vidi šta su, sve pratim, sve znam, igram svaki dan, otjučao sam besplatno i Mega Knight evoluciju, tako da imam evoluiranog Mega Knighta, ovog što šuta i udara. Teo sam napravim neki live kako otključavamo i to, ali nažalost nisam stigao. Ono što mi fali jeste treći slot i četvrti evolucije. To čekam da mogu da ubacim i zep i ovu bušilicu koju do duše nemam evoluiranu. Tako da se nadam da ću dobiti dva ova šarda da evoluiram bušilicu. I sljedeća kartica koja je zapravo odlična u ovoj igri koju želim da evoluiram, a za sad jeli nemam i da ubacim nekako u dek, nešto ćemo zameniti, samo da je nađem. Tu je negdje po meni nača kartica, defanzivna je malo, evo je ova. E, nju želim da evoluiram sljedeću, imam tačno 0 shardova. Ako možda se dobije 6, znači to bi volio, to su mi želje. Dakle, otvorit ću ovih 30 novih, unapređenih, jačih, luđih, boljih shardova. Vidite, dobija se ovaj jedan specijalni, jedan bolji, pa malo običnih, pa još jedan bolji, pa malo običnih, pa još jedan najbolji, ali... Pre toga jedno izrađenje, ja sam otvarao ove redovne, kako se zove, ovo su lucky dropovi, ali tako lucky, nisu star dropovi, nego lucky ako imaju zvezdu. I otvorio sam preko 50 komada, jer sam hteo, znao sam da će ovo da uradi, jer su bili preveliko đubre, da uporedim stari protiv novog, čisto da vidite da li se koliko i šta više dobije. Tako da prvo ćemo da vidimo 50 otvaranja starih lucky dropova, a onda 31-2 koliko već ima otvaranja novih lucky dropova, da uporedimo šta je bolje. Pre toga dobio sam poklon za rođendan, jedan champion chest, jednog sjajnog, nevjerovatnog, legendarnog, mega dobrog heroja, to je... Nije loše, Golden Knight, tamo se ću dobiti ove wild kartice ili tako nešto pa da mogu da maksujem nekog heroja. Izlazi novi Goblinstein, novi heroj. A krećemo sa lucky dropovima, dakle prvi, znači ovdje imate samo tri put da okrenete. Jedan, ništa, dva, ništa, tri, ništa. Znači ovako su izgledali ovi stari i dobijete šipčić, ništa. Onda u drugom, jedan okret, ništa, drugi okret, ništa, treći okret, ništa, šipčić ponovo, dobro, da vidimo šta će biti unutra, patka, opet isto. Idemo treći, jedan okret ništa, drugi okret ništa, treći okret ponovo ništa, šipak, ajde imamo ovdje, će biti opet isto, ovdje su malo druge kartice. Četvrti, da vidimo, oho, rare, dobro, dobro, ide li na epic, može li se, ne može još, može li se sad, ne može, bit će rare, da vidimo šta je to retko u ovom lucky dropu. 50 val kartica, zapravo isto sranje. Idemo na peti, peta sreća, da vidimo, jednom ništa, drugi put ništa, treći put možda odbe na epic, ovdje ne možda, ovdje ništa, šipčina, ajde vidimo dalje, u ovome 1500 zlata, ovo je baš jadno. Idemo šesti, da vidimo, lucky drop, number 6, ovo sam inače otvara 60 dana, rare, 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 ništa, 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 koliko si ja istijan za ove klipove u stvari, 20 val kartica. Zamisli, moram sad igram Clash Royale 60 dana, ovo je sedmi, jel tako, idemo, idemo, jedan, ništa, drugi, ništa, treći, ništa ponovo, znači ovdje će biti isto šipčić, nas će bar nešto biti u ovim kutijama. Idemo sljedeći da vidimo, osmi, number 8, jedan, dva, ništa, tri, ništa i na kraju, naravno, znači vidite koliko su krš bili, otvorite 10 dana, otvorite ništa. Ovo je, ovaj chest za level up, dobio sam level up, ovo je onaj što otključavate ne znam kom levelu, dobio sam malo i gemova. I kartica, znači količina kartica koja dolazi u ovim chestovima je smešna. Pogledaj, 32 kartica, treba ti 7500 za upgrade. Znači ovo je, čekaš ovaj chest toliko dugo, otključavaš te levele, patiš se ku Isus, dobiješ 73 skeletona, dobiješ 2 epic kartice, dobiješ još 2 epic kartice, znači 24 ova jadno, 3 ova bedno, bedno, baš bedno, i dobiješ na kraju, gledaj, jedna legendarna u level up chestu. Znači toliko se napatiš za šta? Za jedan level up. I na kraju Mega Knight, juhuu! Idemo na deveti, lucky drop, da vidimo, ovo je stari, i dalje. Rare, može li biti epic jedan? Naravno da ne. Naravno da ne, znači ovo je deveti dan, znači 9 dana ulaziš i igraš. Dobro, zapravo 7500 zlata nije toliko došlo. Number 10, da vidimo šta krije broj 10, 1, 2, 3, ništa. Znači prošli put smo dobili, ovo je deseti. Ovo je deseti, u desetom ništa, patka. 11, da vidimo, rare, dobro, lepo je počelo. Rare i dalje, može li epic? Može, ovo je prvi epic, znači 11 sam otvorio i prvi epic ikada, vidimo. Ovo je zapravo odlično, 5 val kartica legendarnih, ovo je 5 legendarnih kartica, ovo je zapravo super. Znači ako zapravo hoćete nešto dobijete, tek morate idete na epic, ovo je sad jedan običan zlatni, neki što mi ostaje iz pasa, ovo je bez veze.
idemo na lucky drop, broj, jel ovo je 12, znači 12, rare, može li epic, može, ajde imat će li opet biti 5 legendar ili nešto tako i 7500 val kartica, ovo je zapravo isto odlično. Ovo je zapravo isto odlično, ovo je fino, fino, znači 2 za redom epic. Idemo na 13, srećan ili nesrećan broj, rare, dobro, rare ponovo, rare još jednom, izgleda nesrećan, ajde vidimo. Broj 13, patka 7500 zlata, aj zapravo i okej, nije loš. Broj 14, da vidimo, 14, krije se unutra, šta, ništa se ne krije. Znači, bilo su dva epic za redom sa dosta solidnim dropom. No idemo na 15, da vidimo šta kaže 15. 15 kaže, rare, u rare-u ništa, 7500 zlata, izgleda je ovo standard neki 7500 zlata. Inače, ovo moram da pokažem, dobio sam besplatan magical chest. I u njemu, gledajte, sad sam dobio običan, samo proletim kroz njega jer je sve sranje. Međutim, na kraju Magical Chesta, ne nije legendarna, nego heroj. Ovo nikad nisam vidio u Magical Chestu heroj. Ali evo, može da se desi, dobio sam malog princa u Magical Chestu, moguće. Lucky drop broj 16, da vidimo. Znači, 16 komada i dalje nema neke dobre velike nagrade. Ovaj put je rare. 200 običnih kartica smeće. Broj 17, ponovo smeće, ništa od ovoga, više sreće, sljedeći put samo 20 kartica. Ovdje sam dobio, ovo je onaj King Royal Chest, Royal King's Chest, kako se zove ovaj chest? Ovo je ovo level up chest, ne znam koji je ovo chest. Ovo su daily badge džabe, nešto sam ga uzao, međutim dropovi su baš loši, ja mislim da treba pojačati, brate, dropovi chestima, toliko su levela dodali, a chestovi ostali isti. Znači ovdje sad kao ima nešto, više ima i legendarna i vjerojatno heroj. Ne, bio je Val Shard i sad će biti heroj, jel tako? Neće, bit će legendarna. Au, žasu. A i heroj i Val Shard je legendarna. Ovo zapravo nije loše, ovo je opet ovaj, bravo majstore, idemo jako, napunimo ga na maks. Je li ovo broj 19 ili broj 20? Sad sam više zabrojio, sad njih bude broj 19. Rare, ništa, znači evo, 20 dana, zamisli uzdiš u Clash Royale svako jutro i dobijaš ovo smeće. 21. evo, nek bude 21. smeće. Dobro, rare, dobro, ajmo sad ga bruj na epic. Ne, i dalje smeće, brate, glupo je što samo 3 imaš ova govneta, brate, znači, tu su najviše usrali, evo. I dobio sam val karticu opet, nije loše, jedna legendarna, ovo je zapravo dobro. Ali opet za nešto, brate, što otvaraš jedan dan, ono, ceo dan se mučiš, igraš, da ključaš i na kraju patka, ništa. Evo ovdje, 3 vrtenja, ništa, ispadaš. 3 vrtenja, ispadaš, gotov si, 20, ju loše. Ovdje imamo 1, 2, 3, ništa. I treći, vjerojatno će biti rare, evo ga. I ovdje će biti sad 7500 zlata, jel da? Ne, 50, ovo je katastrofa. Idemo, 24. dan. 1, 2, 3, ništa, brati. Još ja kao sve čekam, nešto će izleti. Ja svako jutro uđem raspoložen, razdragan. Čekam da se nešto zavrti dobro, da bude nešto ekstra. Evo ga, epic napokon. Nisam još jedno video, da li ima dalje od lepih. Treba bi da bude legendary, jel tako? I 7500 val kartice, ovo sam već jednom dobio, ovo zapravo nije loše, ali pa realno dobro je, ajde, ovdje ne možete žaliti, zepik. 26. dan, znači ovo je 3,5 nedelje, ja ovo otvaram, 3,5 nedelje da bi dobio 1500 zlata, dobro. I idemo, 1, rare, dobro, ćemo prvi put vidjeti legendarni neki, epik, okej, ajmo! Jo, dobro, ajde, daj mi bar nešto dobro. Ovi epic zapravo budu solidni, 7500, evo, 3 puta sam dobio po 7500, nije loše, realno, nije loše. 27. dan, da vidimo, 1, 2, 3, ništa, ovo je propas, 10, užas. 28. dan, to je četvrta nedelja, ljudi moji, ja se budim svako jutro i otvaram ovo, i četvrte nedelje dobijem 5 epic kartica, prelep. I evo nas ulazimo u petu, 29. dan, epic, rare, epic, neće biti rare, bit će epic, neće biti rare, ao šta pričam ja. Val kartice 50, to je zapravo malo bolji drop od inače. Evo nas na 30. odmah rare, odmah epic i... Hoću li vidjeti legendarni ja? Hoću li vidjeti legendarni? Šta je u ovom epiku 7500? Ne, buka knjiga kartica, brate. Ali znači ovo je znači, ti moš ovdje iskoristiš, dobiješ koliko bre, 5000 kartica, koliko je ono za level. A vamo dobiješ 50, znači ovo je brutalan drop, ali šansa nula. Inače, sljedeći problem Clash Royale i mene generalno, jesu sam ja dobio ovu prelepu knjigu i sad imam 2. I odem da iskoristim i sad samo treba da izaberem karticu koju ću da iskoristim, nema ni jedna kartica. Šta da radim? Kako potrošim ovo? Šta? Gdje da kliknem? Gdje se klikne tačno da se iskoristi knjiga? U pomoć! 31. dan, kako otvaram lucky dropove. I 31. dan dobijam, rekao bi nešto drugo, ali ću biti kulturan i reći dobijam šipčinu. 32. dan,
I idemo, rare, ovo stvari, će biti bar rare, neće biti ni rare, ovo, dobro, ali da dobio sam se svačega, sad malo da iskuliramo jednu nedelju dana. 33. dan, kako otvaram lucky dropove, i evo ga, novi epic, legendarnog još nisam ni vidio, legendarni je mid za mene. I ponovo 7.500, dobro, ali, da, dobro dobio sam jednu knjigu, lažem. Ovdje sam dobio ovo, dobro, ovi često su najveće smeće, majke mi, tower chat. Jedina stvar što ne morate čekati da se otvore, nego se otvore odmah, da ima, 34. dan, ovo je sad, ne, 35. je, da, 35. je peta nedelja, u ovom diri sam dobio ništa. Peta nedelja, ušli smo u šestu, star dropova, da vidimo, rare, dobro, ajde, upgrade-uj ga, ništa, nula, patka, 200 kartice, ej, zeš mi kartice. I jedan, ovaj, tower chest, ponovo ovaj princes. 36. dan, je, ne, ništa. 36. dan, ništa, 36 dana, ej, nisam vidio legendarni. Da li ste spremni za 37. dan? I bit će rare, bit će 7.500 zlata, okej. 38. dan, jednom, drugi put, treći put. 5 epic kartica, solidno. 39. dan, bit će patka, slatka i ništa, to je to. Zvanično 40. dan, ja 40 dana ulazim ovo, otvaram. Biće epic, da vidimo. Da vidimo, 7.500 elite wild kartica, znači patka. Dobro, nije patka, dobro je, lažem, dobro je. 42. dan, ovo je šesta nedelja, ušli smo u sedmu, bit će jedan rare, 7.500 zlata. Okej, nije loše, ajde. 43. dan, hoćemo li vidjeti legendary? Bam, nećemo. 40. koji je ovo? 4. dan. Hoćemo li vidjeti nešto zanimljivo? Nećemo. Idemo dalje, još dana. 45. dan. Op, ništa, još ne videh legendary, wild kartice. 46. dan, lucky dropovi stari, otvaramo, ima li nešto? Ništa. 47. dan, ljudi moji, bližimo se 50 dana, trenutno smo završili 7, ušli 8. nedelju i 50 wild kartica ovih rare. I jedan tower chest sa canonirom, ništa specijalno. 48. dan. I samo 1.500 zlata, toliko od mene za danas. 49. dan, još malo pa 50. Da vidimo. Hoće li u 50 dana biti jedna legendarna? Hoće li biti jedna legendarna? Ništa, samo smo jednu knjigu dobili. I evo nas, 50. 50. dan, ljudi moji, 50 dana, ja svako jutro otvaram ovog ovnu jer se može dobiti jedno dnevno i ništa. Ajde, hoće li biti više sreće u 51. danu i... Naravno da ne! Može li sad 52. dan da nam donese napokon neku sreću? 3 heroja wild kartice, ovo je zapravo brutalno, ovo je brutalno. Po prvi put da me usere sa 3 heroja, da imao 52. dan, obične wild kartice, ništa. 53. dan će mi doneti šta? 1.500 zlata! 54. dan će mi doneti... 20 kartica. 55. dana sam se toliko smorio da nisam upalio snimanje i po prvi put dobijem legendary i dobijem 50.000 elite wild kartice. Evo vidite, znači screenshotovo sam, nisam snimio, mislim da će biti smeće, odlučio sam da odustanem ovog videa. Znači 55 dana je trebalo da otvaram stare lucky star dropove da bi dobio 50.000 elite wild kartice, elite legendary drop. Ajde vidimo u novim kutijama koliko će mi trebati. Dakle, evo nas, prva kutija, ovo je nova, ima zvezdicu, znači ovdje možemo 4 puta da okrećemo, slučajno sam stisnuo, već je otvorilo. Prvi put je se desilo nešto, nije. Drugi put nije. Treći put nije. Četvrti put nije, da vidimo. Ooo, nešto si ja legendarno. Legendarno 600 zlata, ovo je smeće, dobro, ovo su one najjadnije, one prve. Dobro, rare, okej, viš sad ovdje imaš više puta da vrtiš, okej. Rare, dve zvezdice, ništa, dobro, ajde imamo rare, oće biti 7.500 zlata. Banner, znači to možda se dobije, upgradeovali su drop, sviđa mi se. Sad startujemo od druge zvezdice da vidimo. Ništa, ajde upgradeuj, 3 zvezdice, ajde još jednom, ajde. Epic, da vidimo šta ovdje ima. Op, šta je ovo? Mortar smo dobili 500 kartica. I to je to. Šta je sad, ovo su ona druga nagrada, je li tako? Ovo sad obično ili kreći s početka. Rare, dobro, dve, dobro. Dobro, ne razumijem sad kako ih otvara, ali ajde, nema veze. Op, 114 kartica. Dobro, ništa. Ajde, ovo su one kao jače, druge, sa dve zvezdice. Da, ovdje odmah startuje od rare, da vidimo, će li biti upgrade. 2, 3, 4, nema upgrade-a, dobro. I... Mortar, običan, ništa. E, ovo sad one treće, ovdje ima, mislim, ova samo jedna, bilo je 3, 2, 1. Ili je bilo tako, da, znači, da će upgrade-ovati, ajmo, upgrade-uj. Evo je,
Legendarna, ali to može još da se upgrade-uje, a? Može li još? Može li još? Ajde vidimo, znači ovdje sam dobio 3, 4, 5, 6-a. Šesti star drop odmah legendarni, da vidimo. 8 legendarnih kartica. Iju, tamo sam bio dobio najviše 3 heroja. Ovdje sam dobio 8, ovo je zapravo brutalno. Šteta što nije neka kartica koju nemam, pa sam dobio ove, ali nema veze. Znači, bilo je 3, 1, 2. Da, otvorio sam 5 kutije i 6 kutije sam dobio legendarni. Ali ovdje je lakše dobiti legendarni, zašto odmah startuješ sa 3 zvezdice. Tamo uvijek moraš od prve pa da ga upgradeuješ. Ok, idemo na drugo. Znači, sad imamo 4 kutije bez zvezdica i 2 kutije sa 2 zvezdice. Ajde vidimo, znači ovo su bez zvezdica. Dobro, rare, ok. Može li epic? Ne može. Ok, prva kutija ništa. 29 žbunova, dobro, idemo druga. Rare, odlično, epic, brutalno. Legendary, legendary, ovo je najobičija kutija, koliko su ove jače, brate. Već dve legendarne, tamo 55 dana je igrao ovdje prvi dan. 45.000 zlata, ovo je zapravo pozamašna suma zlata u igri. Volio bi da sam više dobio nešto drugo, ali ajde. I ovo sa dve rare kutije, znači ovdje kreću od rare. 3, 4, ništa. U ovoj patka. 2.500 zlata, da tamo sam dobio 7.500, znači izlaz su rare ovdje slabije, tamo su bile jače. Ili možda ima neki prozor, ajde ima ovaj četvrta, obična, nema ništa, dobro. A vi što su ja legendarno kao. Mortar smeće, 1, 2, 3, 4, ništa, dve će biti katastrofa, okej. 29 knightova i sad idu ove upgradeovane jače od rare, idemo epic, ajde, ajde. Dobro, ajde, prva rare, ništa. 140 kartica, slabo. Znači, sad imamo... ima još dosta puno se otvara. Znači, dobio jednu legendarnu iz 6 i ovdje iz 6. Znači, na svaki 6 jedna legendarna. Ajde, ovdje bi trebala da bude isto minimum jedna legendarna. Znači, 3 obične, 2 retke i jedna epika. Ajde, vidimo. Dakle, može, jeste spremni. Obična, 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 obična. Dobro, obična, nema veze. Ajde, imamo ih više. Prva 600 zlata, dobro, ovo je malo slabo. Obična, rare, dobro. Rare moglo je upgradeovati, ali ajde može treću realno da baci na epic. 2000 zlata, dobro. Ovo je odmah upgradeovalo. Dobro, ništa. Isto rare. 29 kartica, ovo je malo slabo. Četvrtu nije odmah upgradeovalo, startujemo od standardne. I... ja, bilo ih, ja mislim, 3 ili 4, 3. Sad idemo na ove, ove su dve, ja mislim, rare. Ajde imamo, će li biti neka epic, evo je. Ajmo legendarna, ajmo. Eto, bravo, znači već... na svakih 6 legendarna ide, brate. Koliko su ovo pojačali? Ovo je nenormalno jako sad. Ovo je nenormalno jako sad. 50.000 zlata opet. Znači, dobio sam već 100.000 zlata. To je bukvalno da na posljednjem levelu maksujete jednu karticu, znači onda je dignete. I sad idemo epic, ovo je najjača. Ajde, molim te legendarna. Ajde, please. Ajde, please! Ne, ali aj vidjet ćemo jednu epic. Šta epic nagrada donosi? 500 običnih kartica. Ovo je zapravo dosta slabo. Prošla epic. Mislim da su nerfovali sadržaj, ali su povećali mnogo šansu. Koliko često se dobija legendarna. Ja sam u 55 dana dobio samo jednu legendarnu. Sada, evo, bukvalno za 7 dana dobijem... znači, ako je 7 dana po dve ove kutije, računamo, znači, da ćete treba dobiti dve. Znači, 3 dana jedna legendarna. Ovo je baš, ako je tako, stvarno je dobro. Ajde im ovdje. Ovdje su samo obične. Redka, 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 dobro. Ovdje imamo 4 obične. Ovo je ništa. Ovo je ponovo redka, dobro, ajde. Ništa, puno se jako više kartica dobija, tamo se svašta dobijalo. Epic, dobro. Ohohoho, iz obične upgrade na legendarnu. Ovo je brutalno, ovo je brutalno. Sada mi nemoj dati zlato, daj mi nešto drugo. 1500, ovo je baš slabo u stvari. Ovo je, jeste legendarna, ali je drop jako slabo. Ovo je jako slabo bilo. Verovatno gleda koji je chest, pa znači ako upgradeuješ najobičniji chest, ono ti samo proporcionalno pojača nagradu. Ne da ti nešto stvarno legendarno kao kad bi otvorio samo legendarno. I ovo će biti baš sranje. I sad ostala ova jedna jača, ja mislim, ili dve. Neće da je upgradeuje, neće. I učinili su ovo otvaranje mnogo zanimljivije, bolje. I da vidimo finalni dan. Ja bi trebao još ovdje da imam jednu zagarantovanu legendarnu koju mora računiti ta častra. Znači, na svaki 7 otvornih mora biti jedna legendarna. Ajde vidimo, retka, retka, retka. Dobro. Ništa. Mislim, drop je slabiji. Tamo mi se činilo da sam više dobio, brati. Da su one bile jače. Mislim da su prerasporedili malo, da ne bi bilo. Ovo bi bilo prebolesno. Da ti možeš ovoliko da otvaraš i ovoliko da dobijaš. To nam je bilo prebolesno. Kao tamo. Tako da su smanjili sadržaj. Ali je ovdje lakše dobiti ove jače. Evo je legendarna. Evo, bukvalno svaki put po jedna legendarna. Ajmo sad stvarno nešto. Daj mi neke šardove. Daj mi neke šardove. Ne heal spirit. Ne heal spirit. Ajde još jednom. Aaaa, moglo mi je dati jaču. Ajde.
i 12.000 zlata. Koja razlika između Epic i Egela? Ne, baš velike. Ajde, upgrade-uj. Legendarna, please! Ne! Znači, ja zapravo ovdje isto ništa dobro nisam dobio. Dobio sam emote. Znači, može se dobije emote. Znači, ništa pametno, nažalost, nisam dobio. Sve sam otvorio, 30, koliko ovdje ima? Znači, 6, i 6, 12, i 6, 18, i 6, 24, i 6, 30 komada sam otvorio. I ovdje, ako pobedim jednu partiju, dobit ću ovu sa dve. Ajde, otvorimo i nju, realno. Pobedit ćemo jednu brzinski. Znači, zaključak. One pre drop je bio bolji, pogotovo kad dobijete legendarnu. Znači, tamo je legendarna stvarno bila legendarna. Ovdje legendarna možda ne bude legendarna. Znači, ovdje je drop slabiji, ali su šanse da dobijete legendarnu češće. Što je po meni okej, brate. Jer mislim da je mnogo bolje otvoriti više ovih kutija nego manje. Ono, jednu dnevno, baš smor. Ovdje dobijete dve. Po meni trebali su stave tri. Znači, trebali ste da dobijete jednu sa jednu zvezdice, jednu sa dve, jednu sa tri. Tako bi je bilo najpoštenije. Ajde prvo mogu da zeznemo malo. Šta je ono pobacalo? Dobro, zezno sam ga fino. Ovo će da strada. Wizardu nećemo dozvoliti da bije kulu. Dobro. Samo što ovo ne bije. Ovo će biti malo sad zeznuto, ali ćemo baciti u Mega Knighta. Mega Knight je u pomoć! Bum! Prijatelju, na mene se namerio. Ček će Mega Knighta krenu da biju. I on će vam baciti bure. I bure malo biju, malo Mega Knighta. Idemo, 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 Mega Knighta njega razbi. Du, dobro je. Ovi vamo rokaju. Ćemo mu dati podršku Mega Knightu, samo da on izađe ovdje. Ajde Mega Knighta, idemo. Pokret! Pokret Mega Knighta, skok! Skok razbito, bum! Bravo Mega Knighta, odličan. Udri, udri lema je odlično. Ohoho, ode kula! Ode kula kao kula od karata. Stavit ćemo mu sad burgiju. Ovako, da, idemo. A ovdje ćemo mu staviti da bi pogodi King Tower i da ga totalno zacementiramo u propasti. I opa! Bravo, legendo! To je to. Vamo ga burgiju goblini. Kako obrza, bila lepa, brza, laka i jednostavna pobjeda. Prelepo, prosto prelepo. Lepota jedna. I ovi će vamo sada izburgijaju i eto minut pobjeda. Ajmo jako. Du, će pući bure, puca bure. Za kraj nekog sultana. I da vidimo, znači ovo je sa dve zvezdice, ovo bi trebala bude retka. Znači, realno, mislim da će biti u 7 dana, pa u 7 dana ja mislim da će biti zagarantovana jedna ova legendarna. Znači, sigurno. Nema sile da otvorite ovih 14 i da ne dobijete nijednu. Ajde vidimo, op, naravno ja neću dobiti. Ali eto, bolje nego u 55 dana. Nagrade jesu lošije, ali opet lakše ćete dobiti nešto ako češće otvarate. Tako da ja sam za ovu promjenu, odlično. Da promjene ovaj Royal Pass, pa ćemo prvi i kupiti. Šta je ovo, dele besplatnu nagradu, imate Magical Chest u igri. Uzmite, ovo nemojte plaćati, ne dozvolite da vas zeznu. Ima neki raspali challenge, nagrade za challenge nikad jadnije. Eto, vi u komentarima napišite koje su vam kutije bile bolje, da li one stare... A koje ste otključavali jednu dnevno, ali je drop mogao da bude stvarno legendaran, ili ove nove koje ste dobijeti češće, ali drop, pa nije baš sad baš toliko dobar.